ogorućoj temi. Neki te zovu Tarzan, to je senjor Đedović. Kaže, vidi ovog našeg Tarzana, ja se okrem, vidim Miku, poginem od smeha, ono leđa ovolika. Definitivno jedan od likova koji je obeležio sinoćnu žurku, da li po igranju, pevanju, prljavim A blesovima. pazi, Uroš je pokušao da mu oduzme titulu tako što je gospoda, braća, naši crni reperi, muzičari, sinoć su upravo pevali ovu pesmu. Uki je džuskao, ali ja mogu iz prve ruke da kažem, ja sam imala bliski susret. Miko, moraš priznati gledaocima i slušaocima da su komentari bili da se Mika aktivira. Onda su Tako me je. pojedini ovde ukućeni navodili da ja treba da te aktiviram, a šta god da su mislili, ako si ja i ti družimo, jel te? A oni to nisu znali. Međutim, naš bliski susret izgledao kako guza na guzu, kao bajagi ne bismo li odigrali 2,5 sekunde, Dodir kad leđa o me leđa. Leđa o leđa, pazi, ja dupe nemam da, da kažem gledaocima, mada oni to vide na streamovima, kad je Mika zabacio guzu, zalepio mu poker Odlepila si. aparat, ostala sam kao kojot. Deportovao izolaciju, punio ti se iz Pazi, kazina. to mi je profesionalna deformacija ostala od futbala. Kad gradiš loptu, ono, pa na kuk navučeš nekoga, tako da se Milena našla u tom trenutku u Boga mi nezgodnoj ti ko šestnaest terc. ko da si bio ragbista, oni kažu da Kaže, su... odbila se, ja vidim, nema Milena, kad bi ona dole četvoronoške. Znaš kako to izgledalo ženo? Ja sam se zalepila za poker aparat, a onda sam se samo kao puding onako sroljala i Kao ostala na Uroš kad podu. igra uz sub. A on je ostao da vrti guzom, to je problem, Pa razumeš? ne, fantastični ste mi ovako, iskreno mislim da je to ta Bilo. aktivacija. Nego To Miko, da. ajde prokomentariši, je to tebe sinoćna žurka aktivirala ili o čemu se radi? Pa pazi, baš je bilo veselo, svi su bili ukućani veseli, baš je bilo i muzika i sve na nivou. Prvo, aktivacija je bila od dnevne žurke kod Marka Đedovića na rođendanu. Znači, svi smo krenuli tu i baš je bilo veče za pamćenje, baš je bilo posebno sve. Jeste, sinoć, stvarno, svi su I igranje, i komentari. pevanje, sve, dohvatio sam se mikrofona u tri, Čuli četiri smo, navrata. čuli Brate, smo. pevaš top, ja, Hvala, mislim, hvala. znamo mi, Drago mi ukućani, je ja, da nadam još se neko čuo da gledalac. dobro pevam, ne samo ja. Mislim, sigurna sam da i gledaoci i slušaoci već to uveliko znaju, iako ti nisi puno puta pevao, ali predlažem Ne, da... čovek, Moram da gospodin, ga aktiviram, bre, igra, ali bez peva, guze. pazi, peva, igra, ne svađa se, kulturan. Svaka čast, eto, Izgleda. da pokaže, eto, ljudima napolju da nije sve u Izgleda. pljuvačinama i u svađi, izgleda, naravno. I jedinu zamerku koju ja imam, Trenira. a on nema lanac od 650 grama kao Kibo, Da, on ima od sve, nekih E, to bi mu 194. zamerila, iskreno, eto, to bi mu zamerilo što se gramaže tiče pojačaj do sledeće Moraću, godine, samo, eto. da dogradimo neki privezak još neki veliki Reci mi ovdje. ovako, dosta su komentarisali sinoć tvoj ples, ti Slađa Bošković, ovako dosta ste ovako... Šta kažeš? Da, nisi Šta videla. kažeš? Da, Slađa Bošković komentari i ja. napolju Ja sam sa kažu, svima. je Sa to nešto svima igram. ovako, neko muvanje bilo ili je Ma, to klasičan plesić? klasičan plesić, sa svima sam igrao, i sa Slađom Jeste, sa Blindom, i mnom sa isto. Slađom Blindom, i sa Milenom, i Sa sa Slađom Milanom nisi Boškovićem. igrao, Milanu I se sa zalepio mnom. u kafe aparat, da ne kažem poker aparat, i ja sam tamo ostala. Dalje se ne sećam i pošto onim gledateljkama da kažem da ako sretnete našeg Miku, elitnog Tarzana, Pazite na pazite da kukove i dođete guzove. spreda, a ne da prostite otpoza. Znaš šta bi mogli da ga pitamo, koleginice, da nam eto čisto da čujemo Mikino mišljenje, me zanima eto ovim temama nekim danas sa radija i generalno te svađe, ovaj sinoćni, ovaj zatvor i tako Pucajte, to. gospođo. Izvolite, Za sinoć pa ovako generalno prokomentariši nam ove dešavanja i to. Pa, znaš kako, mnogo su u gasu, mladi su, veze tu na brzaka nešto, sve je to nešto ishitrano po meni i pogotovo Terza i Milica, oboje su impulsivni, non stop su na ivici nervnog sloma jedan i drugi, tako da mora malo da povedu računa i mora malo da se smire. Kaži ti meni, da li imaš u planu jednog dana kada izađemo iz elite sledećeg jula, svi zajedno da zbog ženskih fanova kojih smatram da imaš pregršt, unajmiš eventualno neke ljubičaste prsluke da te čuvaju od žena. Šta Da me misliš o čuju, pa tome? šta će meni, A što šta baš će ljubičast? pored mene, pored mojih mišića? Imaš Šalim mišiće se, da otvoriš vrat? Boga mi, Ma, nema 150 potrebe. fanova na rampi, ne bih se ja igrala, Miko, da sam na tvom mestu. Zašto ljubičasti? A Da. zašto ljubičasti? Ovde imamo žute, Ma, za Bojanu sam skidaću. najavila zelene, pa sam izmislila lilave. A za mene neka budu crni prsluci, oni pancir. A šta To. misliš, zamisli mi kada formiramo neku grupu žensko obezbeđenje, Da, neke ribe, zamisli. A avioni zamisli Mika čuvaju prolazi Miku i on gradom i izlazi. 20 riba iz obezbeđenja, kao ono Soko zove orla, prijeme, vazduh je čist. Miko, Može, možete proći. može. Može, može.
Miko, reci mi ovako, da li očekuješ možda ove sezone, eto, eventualno da može se desi neka ljubav, eto, pitamo i tebe kao ovako jednog... Pa pazi, po stoti put, da sad se ne dovezujem, ja sam ostvaren kao otac, razumeš, pogotovo ja imam veliku ćerku na fakultetu ovde, studira na farmacije, druga godina. Svaka čast. Sin 12 godina i... Kažem ti, ostvaren sam kao otac, ne bih volao niti da se kompromitim, niti da ja sad nešto tu jurim neke avanturice, neke veze zarad realitija, zarad neke reklame. Bravo, da, nema potrebe uopšte. Pa je to i time. Nije u tvom maniru. Da, nije u njegovom maniru, iskreno. Imam neku osobu s polja prema kojoj gajem emocije, vidjet ćemo kad izađem, tako da... Potom, potom... Pozdrav za nju ako gleda! Sve. Pozdrav za nju koja nije tu, naravno. A ona zna koja je ta. Zna, zna, ajmo. Ona kako ne zna. Šalili smo se za ljubičaste prstuke, to žensko obezbeđenje. Ne, obezbeđenje mu negine svakako, zato što svi ovdje interesantni moj, muškarci, da. A posebno oni... Ne možemo da zabranimo o njima, tako je. Jeste, ajde da kažemo koji nisu laki, da se drugi muškarci ne uvrede, ali ovi manje dostupni muškarci, mislim da su zaista interesantni publici. Ovaj, tako da sam sigurna da postoji ogroman broj fan grupa. Kaži ti meni, Miko, jel postoji uopšte bilo kakva ideja da se ti nekada baviš pevanjem profi, pošto sinoć kad si zapevao, ja nisam iskapirala, ti pevaš, ja sam mislila sto muzičari, dok neko nije rekao, evo ga Mika peva. Oni su aplaudirali, da. Hvala na tom pitanju. Ja bih voleo, međutim, od muzičkog nekog školovanja, imao samo jedan dan muzičke škole, kao mislim mali. Mislim da ti to i ne došla, treba. Došla mi škole, posle jednog časa, i majka me pitala kako bilo, neko odlično, više ne idem, pa kažu zašto? Pa kao, nisu mi dali da pevam, niti da sviram. Pa kao, bit će, ma nema vremena, mora odmah to, moram to sve sad i odmah. Ali mnogi naši muzičari nemaju nikakvo obrazovanje, prosto da. Prirodno ljudi talentovani, da mislim. Mnogo volim da pevam, ko peva zlo ne misli, tako da stvarno volim da pevam. Ja, ti si jednom prilikom rekao. Mi dole na moru imam jednu terasu veliku, nadam se da ćete me obići kad izađemo odavde. Imam jednu veliku terasu sa pogledom, s jedne strane pogled na more, s druge strane pogled na planinu Rumiju iznad nas. Ne, najbolje ga nećemo obići, znaš, kad smo čuli za terasu. Slušaj, samog špica sezone gledaš u sneg, u planinu i sneg, ali sa druge strane gledaš u more. Znači, da li ima nešto lepše? Ma nećemo ja i moja to majka, obići. Mi to nikada nećemo saznati. Slušaj, hoćete kako neće, izađemo. Ja i moja majka tu svako jutro ustanemo, pijemo kaficu na terasi i pevamo. Znači, eto. Moja majka je sa sela, žena, ja sam seljačko dete, nigde se više ne brenuje i ne forsira muzika narodna nego na selu, tako da mi zapevamo svako jutro, tako da kod nas ne može da fali muzike. Mama talentovana muzički, prirodno, isto je taj mama. Talentac i povuku misliš na nju? Nemamo u ovoj porodici nekog ekstra muzičara i to, svi su muzikalni, ali da se neko bavio nekom muzičkom karijerom nije. Sjećam se tvoje izjave nakon rođendana, možda je tvog bilo to par dana, kada smo razgovarali o muzici, ti si rekao da ti jednostavno iz toj ljubavi prema muzici ti pevaš samo iz ljubavi za svoje ljubavi drage za prijatelje, svoje drage, tako da, je. Da. Ja mislim da je to najlepša stvar, mi imamo neke zajedničke prijatelje. Znači... Ja toliko znam, mene zovu pokretni jukeboks, ja toliko pesama znam, lupo sad mi pitaš neku pesmu, ja u trenutku ne mogu se setiti, ali kao kreneš jednu reč, dve, ja krećem do kraja. I staram ti ja celu svadbu, hvatim ja mikrofon, posle ne mogu da ne vraćam uzici mikrofon. Ja imam ozbiljne dogovore sa ovim delom crnogorske ekipe. Janjuševiću sam rekla, doći će dan kad te budem pozvala i rekla slećem Airpinkom, pošto neću letim ovo nisko budžetno. Renta Airpink, koleginice, neka sa spockama i danas... Neka te dočeka samo obezbeđenje od Mike, molim te. To ti pričam, znači možemo zajedno, kod Mike imamo terasu kafu. Može. Janjuš ima tamo drugare, ozbiljne tamo plaže. Plaže, opa. Mansi, fancy, ne sve, znam... I to je baš sve u blizini mene. Kod Samira u restoran svraćamo... Samiru sam obećala kuma jedan čitav dan za njegove goste. Znači, zamisli njih četvorica na aerodromu, kao... A ono odela, naočare... Da li bi trebalo da drže table kao s imenima ili misliš da ćemo svi biti poznati? Ne, mislim da tu nema potrebe zaista za tim signaliziranjem. Transparentno vidi se ko je došao. Tako je. Dobro, Miko naš vidi, želim da nam što više pevaš. Hvala. Ne želim da se susrećem s tvojom pozadinom. Nemoj se menjati, budi takav kakav jesi, baš takav, takvog te vole naši dragi gledalci. Da, drago mi je. I ja se priključujem treningu, aktivaciju moraš da vratiš, znači neki trening. Fanovi ispred.
A devojke, bežite, čovek nije, emotivno je zauzet. Obezbeđenje, neka redne. Evo vidiš, žuti prsluci, šta moraju da rade sad ovde, šta dođe Mika u studio, gori. E, tako. E, tako, da ja pitam, ne vezi, ispratit ćemo ga mi. Kaži ko nam je sledeći. Sledeći ćemo vidjeti ko je Miko, evo da ti se zahvalimo ovako što si bio naš gost. Hvala vama. Nadamo se da će biti još puno lepih gostovanja, sve najbolje ti želimo. Nadam se ja. I ljubimo te. Ljubim ja vas, pozdrav. Hvala, čao. Vidimo se, čao. Ćao Miko. Ćao. Ajkon. Ode naš Tarzan. A vrata mi da zatvorim. Pa ne, imaš mišiće da otvoriš vrata. Nema vrata. Ljubim se. Vrata, ako zatvoriš čupaćenom vrata. Je rođen u čancu čovjek. Bio je to naš Tarzan, najzgodniji frajer elite prema raznoraznim komentarima ovde, emotivno zauzet, što vas ne sprečava da ga pratite na streamovima, da gledate kako Mika vežba. Najbolje je da ga pratite kada ulazi u kuću od pozadi. On dupetom otvara vrata, pa, znaš? Pa, ali teško ih zatvara. Uf, kumo, boga mi, dosta smo temama prečešljali, nestalo nam ove CD-vite, ja ne znam ko će to da nam plati. Ništa, pa ja kupila u radnji, znaš, onda to koštalo i tako, ništa, slobodno živa bila. Veliki imamo, ti porasto. Imamo za sam kraj. Imamo za sam kraj još jednu ovako ekipicu, mogu da kažem, pod Mićinom komandom, kažu Mićine učenice. Mićine štićenice. Mićina mafija. Štićenice. Mićina mafija i opet žene. Tako je. Znači elita, elitne učesnice su ozbiljna manguparija. Neke kaže, su u zatvorima, neke su svađalice, ima gi razni. Kaže, sve po Mićinim direktivama, one ovde sprovode njegove ideje opasan na delo. Opasan je Čomi, to kažu brate, neki, a neki stara kažu, Kajla. Stara, opasan, kaže, Mića pravi reality igrače. A kako se zove, ali ima ta ekipa Mićin security, ali imaju naziv neki? Haubice. Haubice. Iskreno, malo sam se uplašio. Imamo pudlice, imamo... Haubice. Haubice, svašta imamo. Pa ima, ima svega. Ništa, hoćemo da ih najavimo uz jednu jaku njihovu pesmu koja ih ovako reprezentuje, pa da mi s njima popričamo, da vidimo mi šta one kažu na sve ovo. Ajde, idemo jedna pesmarica. Neki su učesnici to pevali na Elitoviziji, baš jedna od haubica, ako ne i obe. Da najavimo haubice i idemo da čujemo pesmicu Ja se ne menjam. Sve mi se nešto čini...